Prema proceni Ujedinjenih nacija, u svetu ima više od 1,6 milijardi ljudi koji žive u neadekvatnim stambenim uslovima. Kada govorimo o Beogradu, prema poslednjim informacijama zabeleženo je više od 4.000, dok se konačan broj beskućnika za celu Srbiju i dalje čeka. To veliko jezero beskućništva zapravo se puni neprestano. Mi recimo u prethodne 2 godine mesečno 20 novih samo u Beogradu pronađemo ili oni nas pronađu. Ta stopa rasta do sad nije bila zabeležena. Ko zna koliko ih zapravo ima? Dugo je vremena potrebno da bi se uočilo ko je beskućnik i kome je pomoć zaista neophodna, jer kada se nađu u takvim okolnostima, postaju nevidljivi. Ova populacija po pravilu veoma retko traži podršku te vrste. Samo u našim bazama adrenim 4.000 lica imamo samo u Beogradu koje sad podržavamo ili smo podržavali do nedavno. Ova populacija nisu samo oni koje vidimo u parkovima. Najveći deo njih zapravo nastanjuje tuđe podrume, napuštene objekte, nekadašnje fabrike ili stanove kuće. Iako ima onih koji su svojim životnim odlukama i postupcima doprineli tome da postanu beskućnici, više je primjera gde to postanu sticajem nepovoljnih okolnosti, kao što se dešava mladima koji izlaze iz hraniteljskih domova ili domova za mlade bez roditelja, osobama sa invaliditetom, a takođe... To su slabo plaćeni radnici koji nisu bili prijavljivani, izgube zdravlje vremenom zbog godina i skliznu. Dakle, nemaju pokriveno ni penziono, ni socijalno, zdravstveno. To su ljudi koji imaju probleme sa mentalnim zdravljem i ne mogu da iznesu terete ovog života. Lečeni su psihijatarski bolesnici ili nelečeni, ali ne mogu samostalno. Iako prvenstveno odbijaju bilo kakav oblik pomoći, vremenom počinju da koriste usluge koje im se nude, kao što su savetovanje, informisanje, smeštaj, povezivanje sa drugim pružaocima usluga, od kojih je najviše korišćeno tuširanje. Međutim, ima još pitanja koja treba rešiti kako bi im se obezbedili osnovni uslovi za život, kao što je dobijanje lične karte koju 60% beskućnika nema. Lična karta je najčešće taj proces izdavanja lične karte gde najviše vremena i energije ode da mi ubedimo nadležne da to mora da se dogodi jer je osoba u apsolutnoj potrebi. A problem lične karte je sledeći. Nije samo papir u pitanju. Kada osoba bude prijavljena na centar za socijalni rad sa adresom, što je uslov da dobije ličnu kartu, tek tada može da se leči, tek tada može da aplicira za socijalnu pomoć, tek tada, što je tek važno, može da se legalno zaposli. Mnogi od njih ne žele da zavise od bilo koga, ali zbog ovog što papirologija je tako komplikovana da se završi, oni ne mogu da se zaposle i da budu samostalni. Ono što je uvek neophodno jesu finansijska sredstva u vidu donacija, sezonska garderoba i obuća, kao i proizvodi za ličnu higijenu. Svi koji žele da pomognu mogu se obratiti samoj organizaciji za više detalja.